Вас вы зальма как чесалить. Nemoj tu rato, nemoj. Šta pa da skineš blato? E, ali ja ne znam zašto je ovo ovdje brazo uopće nije zakopao. Zašto? Ja ne znam šta si ti napravio. Nije spustio ovaj plug. Ovo spustio sam ga skroz. Od kad si ti ovo zavrnu, on dobro ne ide. A? Prvi put, Sam polazi, nemoj dva spustiti, malo se poni rati. Evo. Kako misliš naprijed? Pa znam šta je naprijed. Ovo ćeš stisniti nogom kad budeš sad orao. Dobro.
bliza, da nas skida s zemlje. Znači, zadnje, hajde još jednu bazu, a i zadnje još malo sam vidim. Pa znamo što me... E! A to prvo, ajde da ovo završimo. Ovaj stup što je tu? Ajde, rekao sam. Ajde ovdje. A, tu. Ajde, ajde.
I šta sad? Ula skroz uz.